Dugo očekivani letnji zaječarski vašar obradovao je sve ljudi iz ovog kraja koji vašar posećuju kako bi kupili po nešto za svoj dom, ali i pojeli po koju mekicu i čuvenu lulicu. Prilika da zarade novac, ali da opet budu među svojim mušterijama, posebno je obradovala prodavce iz cele Srbije koji već godinama ovde dolaze. 20 godina dolazimo ovde, s obzirom da je bila korona gde ljudi nisu bili, čini mi se da je malo veća potražnja. Interesovanja ima. E sad i na globalnom svetskom nivou gledano poskupljenje je veliko, dosta je roba poskupelo, tako da što se tiče prodaje dosta je opala, ali potražnje ima, ima interesovanja, ljudi imaju volju da izađu, da se i dalje to održava kako treba i kako je bilo. Jeste, ljudi su željni vašara, to se vidi, baš isto kao i mi smo srećni smo što je vašar. Baš nas su nakazila korona, kao u zatvor kad smo bili i baš smo stvarno željni ovako da bude sloboda. Već 2 godine nije bilo vašara. Kako nismo živimo od toga, od ovog zanata i to, nama je vašar sve, izvor prihoda svega. Kakve su cene u odnosu na ranijih godina? Isto, ništa se nije promenilo, sve je isto. Prava vašarska atmosfera osetila se od ranog jutra. Dok jedni kupuju pljeskavice, drugi garderobu, treći su se ipak odlučili da sa decom posete Luna Park. Velike gužve dokaz su koliko su se ljudi uželeli vašara. Želeli smo se vašara, vašar je dobro za ljude da se sastaju, da se viđaju. To je iz neke navike, kako da nije. Nisam mnogo obišla, tek sam došla, ali izgleda da nije loše. Odličan je, prelep, žive vašar, živeli mi. To ali jeste interesantno, deci pogotovo, a vidim da je i posećen, verovatno i mnogima nedostaje. Da korona i sada u mnogome utiče na vašar, pokazuju i prazna mesta na Kraljevici koje su ranije bila popunjena. Bez obzira na to, posećenost je velika, a zaječarci se nadaju da će septembarski vašar biti mnogo veći.